bez obzira što sam ja u takozvanoj nauci, odnosno ne radim više u muzeju, to smatram delom mog posla i ne samo mog, nego posla, mislim da bi to trebalo da bude deo posla svih takozvanih naučnih institucija koje svoj stručni deo zapravo imaju u svakodnevnom radu muzeja, odnosno u svakodnevnom vašem radu. Ja ovdje imam jednu priču koja zapravo, Dragan mi je dao šlagvort govoreći o patrimonijumu, odnosno o onome što smo nasledili. Ja ovdje imam jednu priču koja je konceptualna, koja se zapravo tiče šta ćemo mi sa nasleđem koje zapravo nismo nasledili, jer moja generacija već nije imala šta tu da nasledi, jer je ona to što bi sada trebalo da se definiše kao nasleđe stvarala. Mnogi iz moje generacije zapravo nisu dobacili do toga da budu tehnološki dovoljno pismeni da znaju o čemu se ovde radi. Mlađe generacije već to u potpunosti žive, ali se to još uvek ne prepoznaje kao nasleđe. Ovde neuromancer nije slučajno stavljen. Ceo koncept virtualnih svetova, odnosno sintetičkih svetova, svetova koji postoji tamo negde iza ekrana monitora, je krenuo tada, to je 84. godina prošlog veka, što znači negde 30 godina unazad, sa stanovišta oni koji se bave zaštitom nasleđa, to je juče. Možda i nije ni juče, nego pre 2 sata. To je nešto potpuno novo i samim tim to je nešto što se ne prepoznaje kao deo kulture ove koje mi sada živimo, niti se ti produkti smatraju vrednim da se štite, a pritom se oni toliko brzo menjaju da ono što je postojalo, što je pre 10 godina bilo novo, što je menjalo svet, mi danas smo potpuno smetnuli sumnju. Cijela ta priča o zaštiti digitalnog nasleđa, odnosno nasleđa koje nastaje u digitalnim svetom, ja sad ne pričam o digitalizaciji nasleđa, ona je drugi isto jako zanimljivi segment, nego pričam o onome što nastaje u digitalnim, odnosno sintetičkim svetovima, to je još uvek u potpunosti neprepoznato kao nešto o čemu se mora razmišljati kako da se štiti i kako da se zapravo u samom trenutku dok živimo to vreme selektuje ono što je najvažnije da se ostavi za budućnost. Zašto to mora da se radi u potpuno sinhrono sa životom? Upravo zato što se stvari jako brzo menjaju i ono što nismo zabeležili danas, sutra već nećemo imati. Moram da kažem da je ta situacija zapravo vrlo slična situaciji koju su etnolozi muzejski imali u sopstvenoj praksi proteklih 30, 40, 50 godina, kada je bila praksa da se za muzej sakuplja ono što je starije od 50 godina. Iako to nigde nije pisalo u zakonu, ali koncept bio ako nešto nema 50 godina, nema da uđe u muzej. I onda je tako većina muzeja ostala bez jako važnih materijalnih ostataka onoga što su svi imali u kući. I bez materijalnih dokaza naših života iz celog tog perioda. S tim što je u ovom slučaju zapravo proces mnogo ubrzaniji i kada se sad postavi pitanje o
kod digitalnog nasleđa kako birati ono što je presudno da se zabeleži, kako selektovati, to je zapravo ista priča kao s onim da li kupiti šuškovac i da li šuškovac treba da bude u zbirci ili ne treba da bude. Fuj šuškavac, fuj Tesla suknja, šta će to u zbirci, to nije narodno i nije lepo, da bi se kasnije ispostavilo da kad nam treba za izložbu i kad nam treba za opis života u tom nekom periodu, mi nemamo ono što je ključno i više se to ne može naći. Možeš da... Ja sam ovde zapravo napravila vrlo komplikovanu i vrlo šarenu priču i dugačku, ali ću da skratim, neću da se daviti tome. Ali ono što je važno jeste da se u sintetičkim svetovima, odnosno u virtualnim svetovima, kulturna produkcija zapravo zasniva na istim principima kao i u realnom svetu. Znači, date su neke pretpostavke sveta, okviri, u kojima se ljudi ponašaju, stvaraju različite proizvode, bez obzira na to što su oni samo linije koda, one se zapravo u tom svetu su stvarni proizvodi i ni po čemu se ne razlikuju od onoga što mi svakodnevno stvaramo živeći kulturu. Oni su kratkotrajni i upravo zato su važni da se izaberu, da se zaštite na vreme, ali ono što jeste najvažnije je da dugoročno menjaju ne samo sintetički svet, nego menjaju stvarni svet, jer menjaju našu percepciju stvarnog sveta i naše ponašanje u njemu. Postoje, mislim da su danas dva muzeja koja naravno postoje samo kao virtualni muzej, koji čuvaju ono što bi se moglo nazvati digitalnim nasleđem. Jedan je ovaj koji se zasniva na refleksivnoj nostalgiji, koji zapravo pokušava da vrati doživljaj nas u ono vreme kada smo počinjali da ulazimo u te svetove, na osnovu kojih je zapravo kasnije izgrađen to je taj muzej. Zahvaljujem se ponovo i sad javno Milanu koji je rekao da je za taj muzej, koji mi je otkrio da je za taj muzej iskorišćen plan Nacionalne galerije u Londonu. Taj muzej zapravo i time što koristi plan u virtualnom svetu jednog realnog i vrlo značajnog i vrlo prestižnog muzeja, pokušava da kaže da je to što on čuva isto toliko značajno koliko i, ne za nas možda, ali bit će za naredne generacije, koliko ono što se čuva u velikim svetskim muzejima. Sad je ovde serija od 3-4 slajda koja govore o prapočecima današnjih sintetičkih svetova, jer zapravo većina fantazijskih svetova počiva na prvim pričama Roberta Williams i na mojim omiljenim igrama, ne samo mojim, ogromna količina ljudi je to igrala, i to je nekako prvo umrežavanje van računara između ljudi koji dele iste interese. To je znači ono što se danas izrodilo u elektronska plemena na mreži i počinjalo tada, jer su ljudi koji su igrali iste igre, razgovarali jezikom koji niko drugi nije razumeo, zvali se u 3 ujutru kad su našli rešenje nekog problema i uopšte živeli tu stvar potpuno zajedno, dok su ostali članovi njihovih porodica, bračni,
koji način oni imaju ideju da treba čuvati ono što nastaje kao digitalno nasleđe. Kada pročitate misiju, vidjet ćete da je to misija svakog od naših muzeja, a to otvoren 365 dana godišnje, 24 sata dnevno i svuda dostupan, to je ideal svakog muzeja, koji naravno ne može da se ostvari dok muzej ne pređe u sintetički svet, odnosno dok se ne digitalizuje. A ovaj muzej nastoji na svaki način da izbjegne nostalgiju i usmjeren ka budućnosti. Dakle, on je ono što zapravo govori o poslu svih nas koji se bavimo zaštitom. Zaštita nije da bi se sačuvala prošlost. Zaštita nije ni da bi mi živeli u vezi sa prošlošću. Zaštita prošlosti postoji zbog budućnosti. Svaka zaštita nasleđa je usmerena na budućnost i treba da bude usmerena na budućnost. Ono o čemu mi moramo da razmišljamo dok se time bavimo je budućnost, odnosno priča o prošlosti, ali nekakve buduće generacije kojoj mi obezbeđujemo istinitu priču koliko ona može da bude istinita, uvijek je filtrirana nama, ali najpribližniju istinitu priču o prošlosti, jer će tako oni se osjećati sigurnijim, boljim i pravit će, što je takođe jedan od važnih ciljeva, dobre izbore, ispravne izbore u svojim životima. Sad ide priča o tome kako se mediji objedinjavaju i ne bih vas s time davila. Ono što mislim da je važno jeste da shvatite da to sve o čemu ovde pričam se ne tiče samo velikih muzeja i velikih koncepata koji se rade negde, radi neko drugi. Ne, to se tiče svih nas, jer iako je ovo globalna priča, svaki kraj ima svoj lokalni odgovor na globalnu priču. Ja ovde ne pričam o globalizmu, pričam o lokalizaciji. Znači, i to je ono što je zapravo najzanimljiviji deo tih globalnih procesa. Svako od vas u vašem kraju može da prati kakvi su lokalni odgovori na ove globalno zadate teme i na osnovu toga da pravi svoj mali fond digitalnog nasleđa koji će ostati za budućnost. To je pokušao Muzej istorije Jugoslavije, ja ne znam kako su odzivi imali sa onim prikupljanjem prvih sajtova koje su pravile firme i pojedinci. Znači, oni su probali, ali to je bila trenutna akcija koja mi se čini da nije nastavljena. To je nešto što biste svi mogli da počnete da radite. Ne mogli, trebalo da počnete da radite. To ne zahteva veliki prostor, ne zahteva posebne, vrlo komplikovane uslove, traži malo vremena, puno dobre volje i shvatanje zbog čega je važno da se sadašnji sajt Valjeva sačuva za budućnost, jer će se on promeniti. Valjevo ili bilo koji drugi od gradova će promeniti sliku, svoju ideju o sebi. Znači, čuvajući to, čuvajući takve primere onoga što je stvoreno, mi čuvamo razvoj samopercepcije i percepciju koju drugi imaju u odnosu na nas, što će sve biti jako